reč. Izvolite, gospodine Radišić. Ja sam našto o tome da što kraće govorim. Da se ne desi da odem ja posle, da ne izađem sam zbog sebe. Da vam kažem, prvo, eto, Aleksandar Pavić je rekao ono što ja inače mislim, u jednoj rečenici, mi smo okupirani i samim tim sve ovo što sledi i što treba da se dogovorimo danas je zapravo vezano za to. Ono što isto treba da shvatimo, mi smo u neprestanom ratu, rat nije prestao. To što mi imamo nekakve pregovore sa svojim neprijateljima, koji se sad nama predstavljaju kao naši prijatelji, a zaista nisu ništa učinili da mi poverujemo u to da su nam prijatelji, jer i dalje živimo u neverovatnim uslovima i postavljanjem sledećih uslova pa sledećih, je jako vezano za ovo o čemu mi govorimo. Ono što je meni jako drago ovde je taj skup koji nešto može da uradi. Dakle, to su, vi ste ti ljudi, zajedno sa mnom naravno, koji treba nešto da urade. Takvih skupova je veoma malo u Srbiji. Ovo što mi govorimo nikako ne odgovara marionetskoj vlasti. Dakle, baš to je. Niti će oni to snimiti, niti ja. Naravno, možda uvek među nama ima i neko ko će da snimi, ali u svakom slučaju, ovo što mi govorimo je upravo ono, suprotno onome zašto se bori i ta Evropska unija u koju trebamo da uđemo. I svi ti ljudi koji nam pričaju o nekoj svetlije budućnosti. Svetlije budućnosti nema ukoliko se mi ne izborimo, bar za nas, koji smo to mi, govorimo o Srbima, jel? Dok se ne izborimo upravo za pismo i za jezik. Suština ratova, svih ratova je upravo u toj podlozi, jer je pismo suština, informacijona suština čoveka. Dakle, Srbin ne može da ostane Srbin ukoliko ne sačuva pismo koje je njemu u molekulu DNK. Dakle, mi sad živimo u jednom jako zanimljivom vremenu. Imamo jako veliku šansu da opstanemo ako budemo shvatili vreme. Dakle, gde se nalazimo? Na razmeđu dva milenijuma. Upravo mislim da smo srećni, doživjeli smo i vreme prethodnog i sadašnjeg novog milenijuma. Onda imamo dodirnicu između informatičke i nanotehnološke ere. Kuće veća sreća, ako naučimo decu da u eri nanotehnologije, gde je, to je svet nevidljivog, ako ih naučimo da u tom svetu budu ispred ostalih. Na nama je da nešto uradimo sa decom, da se ne obraćamo starcima, da se ne obraćamo istomišljenicima. I ovde su, nažalost, moji istomišljenici. Ja bih voleo da govorim ljudima koji ne misle kao ja, a posebno mladim ljudima. Dakle, da imam priliku da im se obratim i da prvi put uradimo nešto što je važno, što nismo izgleda shvatili. Moramo da napravimo prvu generaciju vaspitanih vaspitačica. Te vaspitane vaspitačice će učiti decu, jer moram da kažem odakle, od kad počinje vaspitanje, ono počinje od začeća, dakle pogleda je u majci 9 meseci, majka informiše dete, zna se i na koji način sve je to naučno dokazano, a onda na dojci vaspita dete, uči ga jezik, uči ga. On isto to čini, jer i jezik je samo oblik prenošenje informacija. Jezik je informacija i zašto na početku kaže prvo bi reč. Reč je informacija. Informacija se sastoji od simbola, od znakova, od glasova. To je sve suština svih ratova. Mi se sad nalazimo u ratu znanja. Pred nama je novo vreme u kome će taj rat znanja da se nastavi, a na nama je da shvatimo da u tom ratu treba da pobedimo. I to ja mislim isto što i Aleksandar. Znači, moramo se boriti. A ne možemo se boriti ako ne znamo. Moramo znati.
a onda smo mi ti i ne znam da postoji neko još osim nekoliko prozvanih ljudi. Mi smo ti koji smo pozvani da dođemo do škola, da iskoristimo bilo kakvu priliku da se obratimo omladini, da kažemo deci šta to treba raditi, a i šta ne rade kako treba. Mi smo decu ispustili. Svašta se događa u ovom prostoru sa decom, one nikakve veze više nemaju sa srpskom decom. To su deca Evropske unije. Znači, to su deca koju nismo do vas pitali. I nadam se da je ovo prilika da počnemo. Hvala. Gospodin Radinić, se pokušao da kažem da je on vojno lice, odnosno pukovnik u penziji. Samo još srpske vojske.